Bane Mujićeviću, dobar dan, dobrodošao u Šrenicu. Ponesi mikrofon, idemo vamo. Molim te, pridruži nam se, izvoli, ona je pozicija tvoja tamo. Hvala. Ovo je neplanirano, ali znaš zašto sam te zvao? Vučić Perović je ovde sa nama, glumac. Bravo. Ne znam da li se znate. Ćao. Zajedničko vam je to što si ti igrao košarku, a on je glumio seriji gde je igra kao nekog košarkaša. Dobro, fino. I ne samo to. Mi sine ga uzeli, okej? Ali, šalim se. Samo zbog sine. Međutim, on je meni rekao... Možeš šta? On je meni rekao sad u momentu, će Bane sesti s nama. Ja kažem, ne, zašto? Kaže, zašto Bane odlično imitira, on možda bude glumac čovek. E, Bane Mujićević, izvoli sada. Da vidim. Da li planiraš možda da promeniš profesiju? Pa to je lepo kada je čovek svestran i kada i glumac ima priliku da se oproba u nekoj ulozi koja je, da kažem, iz sveta sporta ili iz nekog, da kažem, druge branše koja nema puno veze sa glumom i umetnošću. A i ja volim tako da eksperimentišem. Koga možda nam pa, da šta znam. Ajde, nešto na brzinu. Jeste iz neba pa u rebra, ali izaberi nešto. Pa ne znam da li iz neba pa u rebra, ali mislim da je... oprostite što sam začutao, ali ovo je bila trojka za pobedu. A ja nisam začutao. To je problem što ja nikad ne čutim. To je problem. Mi čekamo da on začuti, šalim se. Bane, kako si? Šta ima novo kod tebe? Uvek si ovde, rado viđen gost, naš dobar prijatelj. Pa dobro, ovo je moja kuća. Ovo je moja druga kuća i uvek rado dođem da se družimo i lepo provodimo. Pa svašta je novo, odlično sam, pripremam nove pesme, bavim se tako kreativnim radom, što me jako raduje. Dugo nisam ništa onako konkretno na tom polju i na tom planu radio. Ako, dragi Bog, da i sve bude kako treba, u narednih godinu dana plani nam jedan lep, onako, kvalitetan novi album. O, lepo. Bravo. Neka to tako bude, pa onda prvo u Šarenicu. Naravno, ovde će biti svakako prvo promovisane te pesme. Hvala. Hvala ti. Da li možda imaš vremena da gledaš novu sezonu serije Branilac na RTS-u? Pa, nažalost i nemam puno. Moraš da vratim. Nažalost i nemam puno, ali sad je, hvala Bogu, tehnika uznapredovala, pa to može da se vraća nekoliko dana unazad. I pogledat ću, hvalili su mi da imamo zaista sjajne serije poslednjih godina, između ostalog i seriju Branilac. I volim tu tematiku. Volim tu tematiku. Nisam nešto pristalica ovih Krimi Jimmy varijanti, ali dobro, to je, da kažem, postiglo jako veliku gledanost i popularnost, ali pogledat ću. Jedan dokumentarni pristup i otvorila se i u novoj sezoni ta kutija ozbiljnih i pravnih i životnih pitanja i političkih. Neki ljudi, gospodine Vučiću, Peroviću, koje smo mogli poznavati, jel, živeti tako uz te njihove sudbine. A jedni obični ljudi sa čudnim sudbinama, nikad ne zna šta može da se desi. Možemo mi sutra biti jedni od njih. Se u trenutku onako život... Pa ja mislim da trenutak diktira situaciju, pa onda tako se i dese neke sudbine. Ja prvu sezonu sam odgledao rado, ne celu, ali sama činjenica da je to rađeno po nekim istinitim događajima te povuče da gledaš tu ceo taj materijal na neku drugu... sa jednog drugog aspekta. I meni se jako dopala serija. Moj kolega Amar Ćorović nije uspeo danas da dođe, bio je u planu. Međutim, rekao mi je da ima 3 dana slobodno u aprilu, pa da napravite jedan omaž, kolažnu emisiju o njemu, Amarovo proleće, recimo. Za kad je rekao u aprilu? U aprilu, 3 dana. Da ga planiramo, da ne zaboravim. Da, pošto zajedno igramo u seriji, do sinoć smo kasno drugovali. Tako da bi imamo sigurno sada dopunio, ovako ću morati sve sam. Nismo ljuti, skoro je bio najavljivali smo neke silne predstave, tako da možda i malo da odmori od Šarenice, a ti dugo nisi bio. Ali bio je dogovor da idemo zajedno. U aprilu ćete doći ponovo, ne vidim. U kojoj te epizodi gledamo, kakva je priča? Mislim da sam ja u 10. epizodi. Ima 12 epizoda, 9 događaja, prve 3 epizode su iz 2 dela. Pojavljuju se nova 2 advokata, Milan Vujin, kog igra moj kolega sa klase Strahinja Blažić, i Jovan Barović, kog igra Aleksandar Đurica. Tu su i dalje Nenad Jezdić, Tihomir Arsić i Stanić, Bože, i Đorđe Marković, divni Đorđe. Ja sam u 10. epizodi, moja partnerka je predivna Ivana Zečević i o njoj jedna emisija može da se posveti. Može, u septembru. U septembru, kada bude slobodna, kada ona završi svoje. Jesen sa Ivanom. Jesen sa Ivanom.
Dubravka Kovjanić, Branka Šelić, Nenad Jezdić, Strahinja Blažić. Za Nenad Jezdić ćemo da uzmemo ceo serijal, cele godine za Jezdu, da znaš. Pa, od januara do januara. On je u piku. Tako bude slobodno. Tako je. A nikad više bude slobodno. Nikad više bude slobodno. Ostaje se na tom nivou odnosa branioca i branjenika i tako se i pleta. Moja priča, sad ću pokušati da se sažmem, da sad ne otkrijem sve. Ali malo daj, daj, nemoj sve. Malo ću da dam. Moja partnerka Ivana Zečević, znači ja igram ulogu Aleksandra, ja sam sin bogatog, uglednog advokata. Branka je čerka ne tako ugledne porodice, ali verovatno mnogo srećnije. Ja se zaljubljujem u nju, nažalost i ona u mene i eto. I tako, tri tačke ćemo tu da stavimo. Samo nam reci što ideš u teretanu ovog dana. Idem u teretanu jer... Ajde, ajde, brzo, nema vremena do septembra. Privodim kraju jedan film. Dobro. Ja ne smijem ništa da kažem jer mi smo sad... Ne moraš, ali... Nemoj, samo da znamo šta radiš. Znači, zbog filma. Zbog jednog filma i taj film se završava sutra, snimanje. On će valjda naredne godine ugledati svjetlost dana. Ja sam se ugojio zbog šarenice, pa... Pa, ali to su divne. Sve za profesiju. Ja sam se spremao dugo za ovo. Znači, 28 godina na televiziji sam se spremao za ovo. Kad će da bude uloga da smršaš? Pa, ne, nema, nema te uloga. Ne volim tu tvoju teretanku. Nisu napisali. Gledamo branioca na RTS-u, mnogo ti hvala. Pa i pre filma da nam dođeš, naravno, sa nekim lepim temama. Bare hvala. Što i za tebe važi. Hvala. Hvala, uživao sam kao i uvijek.